Gospodine ministre, dobar dan. Ekscelencijo, prijatelja, drago mi je da ste došli. Hvala puno. Amicus mei. Drago mi je, poštovanje, dobrodošli. Baš mi je zadovoljstvo. I volim što ste tu. Izvolite, sam da. Moje deca ne uči. Ne uči. Kako mislite, 3 godina za... Neće 3 godine gimnazija. I ja sam proleća. 67. Oni su otvorili... Isto u Slovačkoj. Isto u Slovačkoj. U niske Tatre, bio sam u... To sam sam... I to više puta.